sad je ovaj Vučević predsjednik stranke, a Vučević da ide u kampanju, oni bi imali minus 15% na kraju. Ma ne, da... pa ne bi, ali samo bi bili u fazonu, ko je, brate, ko je ovaj lik? Lik? Ovo je Ivan Sexpress malo propao. Ivan Sexpress, gde si se njega setio? Ja ne znam ko je to. Mene malo više vuči na Noleta Seksumana. Jo, Nole Seksuman, to znam, nažalost. Ali ovo je zabrinjavajuće, ti ne znaš muzičku zvezdu Ćelavo, znaš lika koji je imao erotsku emisiju. I to ti dosta govori o... O tvojom obrazovanju. Kako... Setup u kom sam odrastala. Jeste vi porodično gledali Noleta Seksumana? Kako ne, pred spavanje. Posle srećnih ljudi ide Nole Seksuman.